razvezala jezik. Majka Darka Lazića kaže da je nova devojka njenog sina Barbara Bobak lepša od Marine Gagić. Pevačica koja je uspela da smuva folkera tvrdi da je buduća svekrvo oduševljena njenom lepotom. Barbara se po prvi put oglasila povodom svoje afere sa Lazićem i otkrila kako ju je prihvatila njegova porodica. Nisam još upoznala Darku u mamu, ali brata jesam. Čula sam da je Branka rekla da sam lepša od Marine, bez dlake na jeziku, kaže pevačica. Ona je ovom izjavom očigledno želela da zapuši usta Lazićevo bivšoj zato što je javno izjavila da je Darko izabrao devojku koja liče na nju. Pročitala sam da je Marina rekla da sam ja njena kopija. Mene to ne zanima, to su za mene dečije bolesti. Ako želi bilo šta od mene, ako ima neki problem, može vrlo lako da dođe do mog broja i da me pozove. Ja zaista ne želim da se prepucavam sa njom preko novina. Nije lepo, a nije ni damski. Priča se da mi ona preti, ali ja moram iskreno da kažem da se meni lično nije obratila jer se mi ne poznajemo. Devojka me ne zanima, svako prepucavanje preko medije sa njom mi je klinački.